Ako bismo ovu priču počeli u pomalo šaljivom tonu, rekli bismo da se nakon izbornog zemljotresa dogodio i onaj pravi. Tačnije, serija zemljotresa se noćas osetila u gradu i okolini. Bilo je malo straha, ali mi smo navikli visoko, pa... Na kom spratu živite? Četvrti. Jeste se uplašila? Ne. Mi se ne plašimo. A jeste izašli? Kako ste se ponašali? Ne, iz kreveca nisam bila. Kući sam bio tu na spavanje, znači počelo od jedan put na trese, znači i tako. Jeste se uplašili? Ne, mi smo navikli to sa sela, već znajemo dugo vreme i tako. A odakle ste vi? Iz Vrtogošu gorinje. Znači i u Vrtogošu se osjetio? Jeste, osjetilo se tamo. Jeste da udaljeno malo, ali jeste, osjeća se, znači, pošto je bližnji zemlje od tu, znači, osjeća se tako. Da, kako da ne, oko pola četiri ljudi se krevet. Jeste se uplašili? Pa kako da ne. Jesam. I kako ste se ponašali? Sasvim normalno, očekivala sam da to, ne znam, ne plašim se glavno. Živite u kući ili u stanu? U kući živim, bila sam budna, tako, baš bila na kompjuteru nešto, ali se nisam uplašila, a u četiri sam ponovo osetila, baš mi sna probudio, ali isto sasvim normalno, nisam se prepala. Osetili smo u dva sata. Mene ovaka ljulja, sestra mi vika, ja vikam da li ti pripade nešto teško, pa ljulja. A posle smo ga osetili oko četiri. Jeste se uplašili? Pa kako ne smo se uplašili bre? Znaješ kako je bilo bombardovanje, pa svi smo se uplašili. Ne, komšije jeste, tri puta osetili. Ne, nisam. Spavali ste? Spavali u najveće. I muž i ja, uopšte nismo osetili. Prvi potres Vranjanci su osetili noćas u dva i mnogi su ostali budni cele noći. Nakon ovog zemljotresa sledila je serija naknadnih udara, od kojih je najjači bio u 3 sata i 30 minuta sa magnitudom čak 4,9 jedinica Richterove skale. Vranjanci se često pitaju zašto se u gradu osjećaju potresi iz Rumunije i Bugarske i u kojoj meri je grad na trusnom tlu. Vranjska kotlina je u geološkom smislu isti, u seizmološkom smislu, u geološkom isti prostor kao i taj granični pojas Srbije i Bugarske, tako da je vrlo značajno da se poštuju propisi za gradnju, što verujem da je na svim novim objektima ispoštovano, a takođe je značajno i da se obrazuje stanovništvo da prilikom dešavanja zemljotresa je najvažnije preduzeti mere lične zaštite. U svakom slučaju važno je da i u ovakvim situacijama budemo pribrani i ponašamo se prema ovim instrukcijama.